Sednica kriznog štaba trebalo bi da bude ove nedelje. Kako je premijerka Ana Brnabić rekla, juče su bile konsultacije sa medicinskim delom kriznog štaba. Da li je potrebno nešto da se uradi kako bi se smanjio broj zaraženih i pre svega broj preminulih od korone? Sa nama je ovoga jutra dr. Predrag Kon, epidemiolog i član kriznog štaba. Dobro vam jutro i hvala što ste ovog jutra sa nama. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. I doktore, da li ste imali konsultacije sa premijerkom? U kom pravcu bi trebalo da idu dodatne mere kako bi se ova nepovoljna situacija popravila? Jesmo imali konsultacije. Mi iz medicinskog dela kriznog štaba, posebno epidemiološki deo, insistira na sprovođenju onoga što smo predložili i prošli put. Dakle, mi nismo za ovih, koliko je prošlo, 12. 5. je bio sastanak prošli, nije došlo do poboljšanja situacije, svakako ne. Neka stabilizacija se vidi, ali na vrlo visokom, mislim, gotovo katastrofalnom nivou. I to ni u kom slučaju nije poboljšanje. A s druge strane, nismo videli ni ozbiljno poboljšanje po pitanju obuhvata imunizacije. Ono se dešava, iz dana u dan se vakciniše jedan broj ljudi, ali je to više nego nedovoljno. Trebalo bi najmanje 10 puta više. Prema tome, u takvoj jednoj atmosferi bit će ovaj novi sastanak kriznog štaba i ja se iskreno nadam da će doći do nekog pomeranja. S tim što ne može doći do pomeranja stava medicinskog dela kriznog štaba, jer se on formira na osnovu činjeničnog stanja i epidemiološke situacije, koja je, kao što sam rekao, vanredna, pa povremeno i katastrofalno. S druge strane, trajni izlaz iz ove situacije, tu se jedino slažemo, jeste vakcinacija. A kada kažete stav kriznog štaba koji se formira na osnovu trenutne situacije, šta to znači? Koji je to stav na kome ćete zastupati, koji ćete zastupati na sledećoj sednici kriznog štaba? Koje su to mere? Koje je to pogoršanje, poboljšanje, uvođenje novih mera? Pa to je već rečeno. To se podrazumeva da budu restriktivne mere u smislu smanjivanja kontakata, koje bi podrazumevalo iskraćenje radnog vremena. Sve ono što smo govorili, da bude isključivo samo otvoreno ono što je vitalno, esencijalno, i to da traje 10 dana, 10 dana konkretno. To su bile mere koje smo mi predlagali. Istovremeno smo tražili da se maksimizira kontrola sprovođenja mera uz korišćenja sankcija koje će se javno objavljivati. Tražili smo da bude zabrane javnog okupljanja više od 5. Dakle, sve ono što bi sprečilo masovna okupljanja i masovna zaražavanja koje nam se dešavaju. Tada bi se rezultati videli brzo. Međutim, činjenica je da je to samo predah, da bez vakcinacije sa popuštanjem bi ponovo došlo do podizanja. Tako da nisam, skeptičan sam da će takve mere biti usvojene, ali verujem da će o COVID propusnicama još biti reči i očekujem da će to postupno da počne da se uvodi i vidjet ćemo samo kako. Dakle, možemo da zaključimo da su COVID propusnice alternativa ukoliko ne budu prihvaćene neke oštrije mere, odnosno ono što predlaže krizni štab. Pa ja samo mogu da kažem da sam skeptičan i da jednostavno te argumente, da kažem, koje nisu isključivo vezane za lekare, su nešto o čemu ja ne želim da pričam. I jednostavno, jer ono što moramo mi, pogotovo epidemiolozi, da ukazujemo, to je na vanrednu situaciju, na katastrofalnu situaciju i da jedino što može doći do brzog rezultata je smanjenje i praktično onemogućavanje takvih kontakata kojima se održava pa i pojačava ili sada trenutno na vrlo visokom nivou zadržava ta aktivnost virusa. Mi imamo, sada ulazimo u 6. nedelju, kad imamo preko 6.000 slučajeva dnevno, koji je u jednom trenutku otišlo i na 8.500, govorim
o prosečnim i dnevnim slučajevima. To se nikada do sada nije desilo. Imamo najveći broj onih sa teškim stanjem trenutno u bolnici, bez obzira što je ukupan broj otprilike negde oko 6.500 i održava se na tom nivou, pa to deluje stabilno, međutim situacija je takva da nemate mesta i da se mesto čeka dosta sati, čak i dvocifreni broj sati. I naravno da zabrinjava i broj zaraženih, ali i broj preminulih na dnevnom nivou. Vi ste nedavno rekli da na svaki 27 minuta prema zvaničnim izveštajima jedna osoba premine od COVID-a, a da je verovatno da na svaki 10 minuta premine jedna osoba čija bolest, odnosno smrt, ima za posledicu COVID još neko pridruženo stanje. Da li je ovo vrhunac ovog četvrtog talasa? Kada možemo da očekujemo i smanjenje intenziteta virusa i uopšte normalizaciju situacije? Vidite, idu paralelno dva procesa. S jedne strane ulazimo u jesenje-zimski period, u stvari u period hladnog vremena, koji inače vrlo pogodan za viruse respiratorne. To je jedna neprijatnost. Ulazimo u sezone slava, počeo od Svetog Luke pa nadalje, što ćemo imati. Dakle, imamo prilično nepovoljne, epidemiološki nepovoljne trenutke i preseke koje nas očekuju, gde ne možemo bez ozbiljnih razmišljenja o kontaktima i ozbiljnog poštovanja mera da očekujemo da će ovo da se zaustavi. Ali paralelno s tim ide proces da ovi svi koji se zaražavaju na kraju postaju imuni ili, nažalost, preminu. Mislim, to je i jedna i druga činjenica. Što se tiče broja, da bude jasno svima, svakako da je broj umrlih daleko veći nego onaj što se registruje. I to su dva odvojena načina praćenja. Jedno je ono što se registruje u toku samog događaja, a drugo je naknadno što naradite analize, statističke analize na osnovu viška smrtnosti, takozvana mortalitetna statistika. Dakle, tu ni jedna ni druga statistika ne može da se menjaju metodi ovako i onako, pa onda da se iz drugog metoda ubacuju podaci u prvi metod. Drugo, koriste se oni podaci koji su dostupni i koji su u skladu sa zakonom. I tako imamo ovu situaciju. Ali da neko ne misli da se mi razlikujemo od ostalog dela sveta, dakle, umiranje je i kod nas na nivou sličnom kao i u mnogim delovima sveta. I rekli ste da počinje vreme slava. Koja bi bila vaša preporuka? Da li bi moglo i ove godine da se preskoči to masovno okupljanje i da se ipak tradicija na neki drugi način obeleži, a da se... Vidite, ono što se ima utisak, ne samo ima utisak, nego to sad već i podaci pokazuju, prestalo se sa korišćenjem mera. Prošle godine smo imali sasvim drugi odnos prema tome. Shvatalo se da nije trenutak za onu vrstu slavljenja kao što je uobičajeno. Da li će sada to biti tako? Pa ne liči da će biti, s obzirom da i pored svega i sve ove situacije i dalje imamo svadbe, da imamo masovna zaražanja. Ali, doktore, prošle godine u ovo vreme je krenuo onaj najgori talas sa preko 6.000 zaraženih na dnevnom nivou. Nismo imali vakcinu pre godinu dana. Kako komentarišete to što imamo više od 50% vakcinisani godinu dana kasnije? Da li to znači da je virus jači i da svakako napada i one koji su vakcinisani? Vidite ovako, prvo, virus traži prostor među osetljivima. Osetljivi su svi oni koji nisu vakcinisani. Oni su najosetljiviji ili koji nisu prebolili. Oni njih nalazi trenutno najviše među onima koji imaju najviše kontakata. To su između 30 i 55 godina. I čak i ispod 30. I mogu reći za ove ispod 30 koji su isto i trenutno najznačajniji zato što su najmanje vakcinisani i oni će tek najmasovnije da se zaražavaju. To je jednostavno, virus stalno traži prostor. I posebno od 12 do 18 godina. Znate, tu se formira neka vrsta vršnjačke solidarnosti ili uzrasne solidarnosti, što je potpuno jedna naopaka stvar.
stvara se utisak da je, to sam jedno rekao, da je cool biti nevakcinisan i da su i tako kao nevakcinisan jači smo od sudbine. Da su imuni na taj način. Upravo ste i vi, doktor Srđe Janković, nedavno bili među srednjoškolcima. Šta su vas pitali? Šta je to što njih muči? Na koji način ste pokušali da ih ubedite da veruju neki ispravniji stav i da treba da se vakcinišu? Za mene je to bilo divno iskustvo. Uopšte ne osjećam da je tako loše kao što je kasnije predstavljeno medijski. Imam utisak da oni vrlo pažljivo slušaju. Druga je stvar što su izdajnici pod navodnicima ako se vakcinišu. Znate, to je takva je slika stvar. U društvu, u svom okruženju. Zato kažem, to je vršnjačka solidarnost. Uh-huh. To isto kao kad pobegnu iz škole čitav čas, pa oni dvoje koje ostanu, posle ih toga začekavaju i to je vrlo značajno reći. Potpuno pogrešno je stvoreno shvatanje. I to mora da se priđe i da se o tome mnogo priča. A pitanja su im bila s jedne strane vezana za stručne odgovore, a s druge strane su iz života. Kako to da kafići otvoreno rade, a nama recimo u školama mi moramo da nosimo maske? To je pitanje. Ja kažem, to nije zaista pitanje vezano za vakcinu, ali jeste pitanje vezano za naše ponašanje. Tako da to je malo više društveno, pa čak i političko pitanje, ali takvih pitanja je bilo više. Znate, više se nepoverenja, to je jasno da su stavovi stvoreni na osnovu tih... I onda priča, recimo, koja je potpuno pogrešna, da virusa nema, da li ga ima ili nema i tako dalje. A da li oni to mišljenje formiraju upravo na osnovu tih okolnosti, tih mera? Da li ih vi razumete u tome? I kada kažemo da ne bi trebalo da bude masovnog okupljenja kada govorimo o slavama, a ljudi pogledaju oko sebe i znaju da kafići normalno rade i diskoteke. Normalno, sve to vide. I ne samo to. Da li ih razumete? Vide utakmice, pa sigurno da razumem. Ono što oni kad formiraju te... Pazite, oni kad su se pojavili, oni su imali već stav, imali ubeđenje, imali sve, nećemo mi da se vakcinišemo, ne pada nam na pamet. Prema tome, to je pozicija. Imate neprobojni zid u ovom trenutku. Zašto? On je formiran. On je formiran kroz dugi niz godina kod roditelja. Roditelji nisu ti koji utiču na njih pozitivno u smislu da treba da se vakcinišu. I imate jednu situaciju koja je posledica zanemarivanja značaja već 20 godina. Značaja vakcinacije. A kako komentarišete stav Ministarstva zdravlja da svi građani koji su lekari bez ikakvog opravdanog medicinskog razloga savjetovali da se ne vakcinišu, treba tog lekara da prijave putem Viber broja? Vidite, u jednoj pandemijskoj situaciji postoje doktrinarni stavovi. To je moj odgovor na to. To je otprilike vojni odgovor, da tako kažem. Doktrinarni stavovi su nešto što se podrazumeva da mora da se koristi u toku vanredne situacije. I vi ako izađete iz tog okvira, vi ste izašli iz doktrinarnog stava. To je po meni nedopustivo, ali to nije sasvim do kraja razjašnjeno u ostalom, da kažem, u ukupnoj medicinskoj struci. Izvinite da pojasnimo šta je nedopustivo. Da se prijavljuje ili da lekari savjetuju da se ne vakcinišu građani? Ne, ja ne govorim uopšte o tom prijavljivanju. To je način rešavanja. To jednostavno je dobro da postoji. Zašto? Zato što prvi put je, da kažem, Lekarska komora Srbije vrlo jasno izašla s tim da je takvo ponašanje neprihvatljivo i da jednostavno mora... Da se kosi sa etikom lekarskog zvanja. Da se kosi sa etikom, zato što vi, ako se tako ponašate, vi omogućujete prenos virusa. Što kažu, imam jedan slučaj gde je došlo do zaražavanja u bolnici, to je privatno i koji se nažalost tragično završio. Prema tome, to sad recimo trebalo bi do kraja ispitati da li je to tako i neko bi mogao sudski vrlo jasno da odgovara. Ali tu se ne radi o nevakcinisanom čoveku,
koji se nije vakcinisao, nego se radi o nevakcinisanim. Neki od zdravstvenih radnika su nevakcinisani. I preneli, jer nigde drugde nije mogao da se zarazi osim u zdravstvenoj ustanovi. Znači, s jedne strane imati obaveznost, etičku obaveznost svih zdravstvenih radnika da budu vakcinisani. I još jedna velika manipulacija, što se stalno govori da nema vakcinisani. 88.000 ljudi u zdravstvu je vakcinisan. 88.000. Koliko je to procentualno? To je 67%. Prema tome, nije baš sve tako crno-belo. Postoje i to, a da ne pričamo u crvenim i COVID zonama da je preko 90%, to je jedna stvar, i ako odvojite samo lekare i tu je preko 90%. Prema tome, te priče o tome ne vakcinišu se, to se jednostavno nisu baš čiste istine. To se, s druge strane, ja sam jako nezadovoljan sa 67%. Jer u ovoj situaciji zaista mora da bude preko 90%, jer postoje oni koji stvarno ne mogu da se vakcinišu, koji imaju neke kontraindikacije. Kada na nivou zemlje treba da imamo 80%, to je ono što... To je cilj. Čemu se teži? Znači, onaj cilj koji smo imali na startu, 50%, on je praktično dostignut. Promenio se umeđu vremenu virus, postao zarazniji i postao prenosiviji. I što je najgore, izaziva proboj imuniteta, pa se lakše i održava to širenje, što otežava i mora paralelno da ide i treća doza. S druge strane, i te podatke o trećoj dozi, to je booster dozi, tu postoji razlika, jer treća doza treba i ranije da se daje, ne mora da se čeka 6 meseci, to govorimo za one koji su imunokompromitovani. Sve to i tekako utiče. Dakle, postojaće vakcine koje će najvjerojatnije morati da se daju 3 doze, kao što je, na primjer, kineska, da to bude redovna šema, da je 3 doze. Sve to nekako prilično kasnije stiže nego što bi trebalo. A s druge strane, zašto je to tako? Zato što se očekuje da postoje već gotove analize. Gotove analize traju. I dok dođete do gotovih analiza, prošlo vreme i to je nešto što jednostavno prati ovu pandemiju. Mi smo se trudili ovde da prilično brzo korigujemo i update-ujemo sve ono što se otkriva. Tako da, nama je jedina situacija u kojima se apsolutno svi slažemo u okviru i medicinskog dela i svega, je da mi moramo da podignemo tu vakcinaciju ako mislimo da izađemo iz ove situacije. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Doktor Predrag Kon, epidemiolog i član kriznog štaba, je bio naš gost ovoga jutra. Ostanite i dalje sa nama. Posle vesti u 9 i vremenske prognoze, evo o čemu govorimo.